U Estradnim vestima ugostili smo Radmilu Manojlović. Pogledajte o čemu smo to razgovarali sa njom. Smora na planine, oštro u krivine, jurimo do 200, od mesta do mesta. Smora na planine, pa pravo kod nas u studiju. Rada Manojlović, naš današnji gost. Rada, dobrodošla. Sad pravo u Estradne vesti. Kako provodiš ove zimske dane? Radiš non stop, nastupaš sa jednog kraja planete na drugi kraj planete. Znači, kako uspevaš sve to uopšte? Pa ne znam, zaista. Mislim, sad kad me tako nešto pitaš, to više nikom nije jasno kako ja uspevam. Ja samo pogledam svoje datume kad gde treba časova. Svoj raspored časova i više i ne razmišljam o tome gde sve treba da stignem i na koliko mesta treba da budem nekad u isto vreme. Tako da kad bih razmišljala o tome, stvarno bih unapred već imala tremu da li ću ja to sve moći da postavim. Ako samo se prepustim da me to nosi, ako da bi postao nosi, pa u kog gradu se probudim, probudila sam se. Trošimo bez mere dinare i evre, pevamo do zore, hajmo ruke gore, gore. Radiš rado i na novim pesmama, jesam li pravo? Uporedo, tako je, uporedo sa nastupima širom regiona i dijaspore, radim i na novim pesmama. Pa, znaš kako, na novim pesmama se uvek radi. Mi nekako i kad izdamo album, ti opet ne prepuštaš ništa slučaju. Pozovu te raznorazni autori, hajde poslušaj ovo, tako da uvek negde ti slušaš neke pesme i stalno posjetiš milion jednog autora i budeš na milion jednoj adresi, dok ne nađeš ono što, za čime tragaš. Zaista, moje kolege me poštuju i zovu za duete. I to su veoma, veoma poznata imena, ja ovom prilikom neću otkrivati. I drago mi je, upravo to kažem, srce mi je puno kad me pozove neka velika zvezda. Pohvali stižu i sa strane velikih pevača. Tako je, koji su, na primjer, tebi bili uzor, a sad... Naravno, sad ne mogu vjerujem da sam nekad u emisijama zajedno sa njima ili da snijamo duet, ono kao pevamo zajedno. Tako mi je isto bilo kad mi Saša Matić pozove, sam pitala da nije pogrešio. Mislio čovjek na mene. I zakriva što sam kao vatra živa, nikako. Mešam piće, a kad pomešam mladiće, nikad ljubav ne mešam u to. Hvala ti puno, Rada. Hvala.